16-godišnji Luka Buđanovčanin iz Stare Pazove jedan je od 20 učenika u svojoj generaciji koji se po prvi put obrazuju na smeru mehaničar motornih vozila u tehničkoj školi u Staroj Pazovi po modelu dualnog sistema obrazovanja. Moje očekivanje su bila da ću ja da naučim što pre o svim vozilima na svetu, da ću uspeti da budem dobar mehaničar, da me, ako Bog da, neka dobra firma nađe. Da sve veće interesovanje vlada za ovim zanimanjem u ovom delu Srema potvrđuje i broj upisanih u ovoj školskoj godini, tako da se u drugoj generaciji školuje još 28 budućih mehaničara motornih vozila. Škola im obezbeđuje teoretsku nastavu, naravno, i osiguranje u školi za vreme ovog boravka, dok poslodavci imaju mnogo veće obaveze prema njima, naravno računajući da je njihov najveći benefit što će imati tako obučenog đaka koji će moći odmah da radi posle završetka škole. Škola im obezbeđuje teoriju i naravno radionicu koliko se desi da neko od njih ne bude na praksi kod poslodavaca. Pored teorijske i praktične nastave, tehnička škola obezbedila je besplatnu obuku za sticanje vozačke dozvole B kategorije, koja će im umnogome značiti po završetku srednjoškolskog obrazovanja. Ova generacija učenika imala je prvi neposredni kontakt sa kompanijama koje su ispunile uslove za realizaciju obrazovanja po ovom sistemu. Imamo više kompanija s kojima sarađujemo, međutim, strožiji uslovi u dualnom obrazovanju doveli su od toga da imamo sada samo 3 akreditovane kompanije, od kojih jedna trenutno nije spremna da primi učenike, ali nadam se će biti u narednom periodu, tako da sada imamo ovde samo 2 kompanije, kompanija Volvo i kompanija Maličić. Posle organizovanog intervjua poslodavaca sa učenicima i usaglašavanja želja učenika i poslodavaca, bit će poznato u kojim kompanijama će prva generacija učenika na ovom smeru sticati i usavršavati znanje u ovoj oblasti.